Nažalost, Bojan je prošle godine napustio nas i preminuo je. Ove večeri pokušat ćemo da dočaramo samo deo njegovog opusa, kroz čitanje pesama, nekih crtica, nekih priča. Ovo bi trebalo da bude samo uvod u pravljenje knjige, pošto je on najviše želeo da bude pisac. Naravno, i jeste bio pisac, ali je to prerano prekinuto. Ovo bi trebalo znači da bude podsjećanje na njega, na njegov rad, i da nakon toga sednemo i ozbiljno napravimo izbor i pesama, i priča, i eseja za neku knjigu koja će izaći možda do leta. Kad si pisac, trebalo bi da se snalaziš podjednako svuda, tako da je on bio lucidan u svakoj od tih, uslovno rečeno, disciplina. I pesma, i esej, i priča. Sve je to zanimljivo. I pitko je za uho, nije lagano, ali je pitko. Tako da bio je jako kvalitetan kao pisac. Pisac, kad kažem, mislim, ukupno onako. I pesma, i proza. Nasmejan, vedar, ni o kome nijedna loša reč. A to je zaista i mislio. A to znam zato što sam ga znao. Bojana po mnogo čemu, ali pre svega po njegovoj specifičnosti i po tome da je neko ko nije pripadao ovom vremenu, nije pripadao, nije se osjećao kao svoj na svome. Jedna od činjenica koja govori o tome je da čovjek završio filozofiju, a i pesme i priče koje imaćete prilike da čujete govore o tome da je bio drugačiji. I pored svih njegovih osobina, da je bio dobar čovjek, dobar prijatelj, glavna njegova karakteristika je da je ipak bio drugačiji. Da je možda više pripadao nekom drugom vremenu i nekom drugom svijetu. Pre svega prijatelji, a onda i kolege. Ja ću njega pamtiti. Ljudi imaju običaj da kažu da o pokojnicima govorimo sve najlepše. Ja nisam pristalica toga, ali o Bojanu zaista ništa drugo ne može da se kaže. On jeste bio vrlo, vrlo poseban, vrlo mio, pametan, duhovit, predusretljiv. To nije samo moje mišljenje, to je mišljenje svih nas koji smo imali tu privilegiju da radimo i da provedemo sa njim neko vreme. A što se tiče našeg zajedničkog novinarskog rada, je bio novinar na duge staze. Znači, njega je jednostavno, on je se brzo izašao iz novinarstva, ali ne zato što mu se to nije sviđalo, nego zato što nije mogao da prati tu brzinu i ono što naš posao podrazumeva u smislu da budete na pet strana u isto vreme. Je bio detaljan u svom radu i on je izvanredno radio ono za što smo imali vremena da radimo i da posvetimo dan, dva ili pet. Ja se još uvijek sećam njegovog prvog novinarskog rada, to je bila reportaža o narodnoj kuhinji. I kad se setim toga, ja kad sam to videla, pročitala njegovo ime, se prosto zaprepastila koliko to ima dara i koliko to ima smisla i kako je on osjetio svu muku onih ljudi sa kojima je stajao da bi od njih uzeo neke izjave i da bi vidio šta oni rade. Zato prosto mu nije bilo mesto u dnevno-političkom programu i u tim nekim događajima koji traže. To je lako sećanje Luke Bogovića, jedan period koji smo zajedno pravili, radići pre svega na jednom časopisu lokalnom. Od prilike je to bilo pre 15. godina, odnosno bilo precizno pre 13. godina. To je bio jedan lep period kada smo eto zajedno sređivali pišući određene tekstove, objavljujući preko tog lokalnog časopisa u trajanju eto jedne godine. Sad sećajući se Boki je ovako, mislim da se postoje neka poklapanja eto u nekim životnim okolnostima kod njega, radili smo obojica u novinarstvu eto u našim ljudskim novinama. Iste sklonosti što se tiče pisanja, čak i nekog razmišljanja, sad ovo jeste neka sredina u kojoj živim, koja baš nije nešto posebno idealna, u smislu pune stvaralačke afirmacije, ali eto, ja verujem da je Boki tu napravio, eto, neki, dao neki svoj doprinos i lokalnoj kulturnoj sceni, eto, po tome ću ga sigurno pamtiti. Čuo sam da je planuje neko objavljivanje njegovih tekstova u vidu, eto, jedne samostalne knjige, mogu tu da dao neki svoj doprinos. To je ono što trenutno mogu da kažem, ovako, ad hoc, a vidit ćemo u knjižnoj večeri, naravno, bit će to tema takođe za razgovor.